Uvredljivo dobacivanje, neukusne opaske, seksizam. Nije reč o rečniku iz realitija, već o ponašanju narodnih poslanika. Kako se normalizovala takav komunikacija i kakav se primjer daje svim građanima i građankama Srbije koji na javnom servisu sve to gledaju i slušaju. E o tome u temi jutra, a naše gošće ovog jutra su Dijana Vukomanović, bivša poslanica i članica Pokreta Srce, i Aleksandra Mališić iz BFM-a. Dobro jutro, hvala vam mnogo što ste u novom danu, što ste došli da govorite o ovoj važnoj temi. Evo, zasjedanje u okviru druge sednice 8. novembra ostaće zapamćeno po tim uvredama, seksističkim ispadima, nasilju prema poslanicama opozicije. Kako ste vi videli taj dan u parlamentu? Evo, Dijana, da počnemo od vas. Pa ja bih rekla da je to jedan kontinuitet koji već gledamo, evo, već 10 godina, kao što ste i vi rekli, namerna politička produkcija svojevrsnog političkog realitija, da obesmisli konstruktivnu, argumentovanu raspravu, da minimizira ozbiljne argumente, jer tad se raspravljalo o rebalansu budžeta, da u uho običnog gledaoca ili građanina uđu upravo ovakve teme i ovakve nesuvisle rasprave i uvredljivi izrazi, a ne cifre koje su pominjane, koje su zaista frapantne i zapanjujuće, dakle minimiziranje ozbiljnih argumenata opozicije. To je bio cilj većine vladajuće koalicije. A kakve su posledice? Kakve mogu da budu posledice? Kakve mogu da budu posledice takvog rečnika u parlamentu, upućenog pre svega ka ženama iz opozicije? Pa ja ovo pre svega vidim kao napad na ženu. Dakle, sa ciljem da se žene zapravo odstrane iz politike, i ovo jeste jedan provereni način na koji se žene pokušavaju ućutkati, degradirati i zapravo poniziti na taj način da same nekako odustanu od bavljanja politikom i javnim životom. I nekako mi je zapravo važno što je sad se to dešava u Skupštini. Mi kažemo to je reality, ali ne treba ni reality da postoji. Nekako ovo sad reprezentuje zapravo neku našu sliku stvarnosti, jer većina žena na svakodnevnom nivou zapravo trpi ovakve stvari, a to je seksualno uznemiravanje, odnosno polno uznemiravanje, kako ga naš krivični zakon i definiše. To su uvrede, jedan sveopšti seksizam. Je li to normalizacija negde nasilja u svim sferama života? Onda apsolutno. I to u najvišoj instituciji ove države? Apsolutno. To s jedne strane reprezentuje i normalizuje, ako može, jel, u Skupštini, što onda ne bi moglo i, ne znam, meni koja sam neka anonimna, jel, žena, nisam u Skupštini kao narodna poslanica i nemam tu vrstu, da kažem, nekog imuniteta. I oni zapravo ne pokazuju odgovornost javne funkcije koju oni predstavljaju takvim ponašanjem. I sa jedne strane, dakle, to i jeste normalizacija, ali sa druge strane to i predstavlja zapravo kako se ova vlast i ova država odnosi prema problemu nasilja prema ženama. Dakle, mislim da je ovo baš nekako slikovito pokazuje na koji način oni nameravaju ili ne nameravaju da stanu na put nasilju. Vratit ćemo se još na tu temu kako se država odnosi prema tom problemu nasilja prema ženama. Nasilja je generalno, mislim, to je jedna spirala nasilja, sveopšteg nasilja. Dijana, vi imate iskustvo sedanja u skupštinskoj klupi. Sad, vrlo često čujemo nikad nije bilo gore, ali evo vi možete da poredite. Je li bilo gore, je li vas to čudi, je li bilo nekad ovako? Evo, moja sagovornica u prelistavanju štampe danas, Žana Bulajić, kaže da su obično za takvu vrstu diskursa ranije bili u skupštini zaduženi jedno ili dvoje iz redova vladajuće većine, a da je sada to nekako orkestrirano i da to dolazi, dakle, onako horski. Pa jedno je atmosfera u samoj sali, jer kamere i mikrofoni ne beleže sve ono što se izgovara ili što se čini, što se gestikulira, što mi poslanici vidimo, a pogotovo na relaciji većina, odnosno vlast opozicija. Postoji nešto što, evo sad vi držite hartiju, pa me to podsetilo na skupštinske stenograme. Skupštinski stenogram, odnosno žene koje su uglavnom, koje beleže sve što se dešava u sali, beleži čak i ono što je rečeno, kako bi vi na televiziji rekli, u ofu.
Znači, to šta se dešava u sali, ali ne u velikoj meri, to ni ne može mnogo. Ali upravo je predsedavajući Orlić, videli ste kako je reagovao kad mu je ukazana pažnja na zaprepašćujuće i nedolično ponašanje poslanika Ščekića koji je gestikulirao. Nedolično, mi to nismo videli jer kamera, postoje različite kamere i mogle su to, sigurno ima snima. Da, on je za one koji nisu gledali, znači tokom govora Tatjane Manojlović iz Demokratske stranke, on je gestikulacijama simulirao oralni seks. Da, to je zaprepašćujuće i to je, kako vam kažem, za ozbiljnog čoveka to je poražavajuće. Ja hoću da naglasim da ima mehanizama da se on disciplinuje. Znači, prvi i osnovni mehanizam je šef njegove poslaničke grupe. On treba prosto da ga disciplinuje. Srpska napredna stranka, ako je već ta vrsta sramotnog, nedoličnog ponašanja izašla u javnost, on je već obeležen, sigurno su puno puta izgovorili ime ovog poslanika, ne po tome što je ozbiljno govorio, nego kako se nedolično ponašao, oni bi trebali da ga povuku, da ga disciplinuju. To je prvi mehanizam. Drugi mehanizam je odbor za administrativno-budžetska pitanja, imunitetsko-mandatska, ali tim odborom, administrativnim odborom, predsedava upravo šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke. Tu je članica Sandra Božić, koja je isto tako se nedolično izrazila o poslanicama opozicije i onda, znači, jednostavno vidite da imaju kontrolu nad tim mehanizmima koje im daje upravo kodeks za ponašanje poslanika i najmanje što su mogli da uradi jeste da čoveka stave na obuku, jer upravo to kodeks za ponašanje poslanika predviđa, znači obučite ga da se civilizovano ponaša, to je najmanje što možete da uradite. Naravno, kad bi on bio disciplinovan kroz taj mehanizam odbora za administrativnog odbora, onda bi bila moguća opomena ili javna opomena da na web sajtu Skupštine, gde svi mogu preko interneta da googlaju, bude javna opomena za to nedolično ponašanje. Sve bi to moglo. I samo da naglasim da ne samo opozicioni poslanici, dakle, tu vrstu pritužbe na verbalizovano nasilje ili ovo gestikulirajuće, tako kažem, može da podnese svako pravno ili fizičko lice. Znači i građani mogu to da podnesu administrativnom odboru da prijave poslanika. Odmah su reagovala ženska udruženja, ali sad se tu postavlja pitanje na koga je adresirano ta reakcija, odnosno od koga se traži pomoć, od koga se traži da se reaguje. A pomoć se traži od predsjednika Skupštine Vladimira Orlića, pomoć se traži od narodnih poslanika i poslanica, naročito onih koji čine većinu u Republičkom parlamentu i od nezavisnih institucija da odmah reaguju. Jel očekujete reakciju? Pa da. Mislim, s jedne strane to može biti čudno, jer kadija te tuži, kadija ti sudi, ali mi nemamo kome drugom da se obratimo nego onim institucijama koje su zapravo nadležne za to. Sa druge strane, mislim da je zapravo mnogo važnije kako će političarke reagovati. Možda već je sada ono što tražimo jeste od poslanica i poslanika takođe u parlamentu, kako će oni sada politički iskoristiti ovaj trenutak. Dakle, da li će, mi smo videli da su one poslanice opozicione su odmah reagovala, što je zaista bilo neophodno, ali to je nekako minimum. Ja možda očekujem da ovo za njih bude podsjetnik zapravo kakve politike one vode, da li će se možda sada udružiti i konačno možda artikulisati političke probleme žena koje zapravo gotovo da ne možemo da čujemo da adresiraju političke partije u kampanji ili generalno u svojim programima. Ovo možda zapravo može da bude poziv na neku akciju da se artikulišu politike za žene koje su u interesu većine žena u ovoj zemlji. A kako se vidi žena danas u srpskoj politici? Prostite, samo da se nadovežem na Aleksandru. Znači, podsjetila bih da u Skupštini postoji ženska parlamentarna mreža koja još od 2013. godine koja slavno ćuti, već godinama ćuti, ne samo na slučajeve verbalnog nasilja, nego slučaje femicida, na slučaj silovatelja gde smo imali proteste, kako reaguju žene u politici. Žene u politici, verovatno, pogotovo žene koje su u vladajućim partijama, reaguju oportuno. Mislim, ženska parlamentarna mreža je dobro počela. Postojala je kultura zajedničkog dijaloga i zajedničke akcije. Evo, sad ću se setiti 2015. godine kad je upravo ženska parlamentarna mreža osudila javno Bratislava, tadašnjeg Gašića, tadašnjeg ministra odbrane i rekla je da to jednostavno je nedopustiv način na koji se on obratio novinar.
Znači, to je ipak bila neka reakcija koja je pokazala jedinstvo i poslanica iz vlasti i poslanica opozicije. Također smo ta 2015. uložile zajedničke amandmane uz podršku i muških kolega poslanika koje su se ticale rodnog ženskog budžetiranja, podrške ženskom preduzetništu. Znači, žene unutar ženske parlamentarne mreže su učestvovale, neke od nas, ja sam učestvovala u tom mirovnom dijalogu sa kosovskim Albankama. Znači, doprinele smo nekom mirovnom procesu. Šta se promijenilo? Dakle, vlast je ista. Šta se promijenilo? Pa promijenio se strah. Dakle, promijenio se njihov prag tolerancije na ofanzivnu opozicionu kritiku. Oni sad vide da se stvari izmakla malo kontroli, ipak je opozicija bojkotovala, nije bilo, autentična opozicija nije bilo 2 godine u parlamentu, kakav god je tad bio parlament u uslovima post-Covida, ali jednostavno vidi se da ne mogu da kontrolišu situaciju drugačije nego salom uvreda. Mislim, opet krše taj kodeks o ponašanju poslanika. To ide do ličnog i porodičnog života, što je eksplicite navedeno da ne smeš da pređeš taj prag svugde u svetu. Kad ideš na lične uvrede, znači ti si prekršio neki etički kodeks poslanika i oni to namerno rade upravo zato što ne mogu da kontrolišu i nemaju odgovor na tu ofanzivno argumentovanu kritiku opozicije. A šta mogu da urade još ženska udruženja? Vi kažete očekujete reakciju od onih na koje je adresiran ovaj apel da se reaguje ukoliko izostane reakcija. Jel postoji još nešto što može da se uradi ili će ovo ostati još jedna od onih stvari koja je to, da ćemo da kažemo pa dobro, živimo u zemlji Srbije, ne čudi vas ništa, to je ovdje normalno. Da, bojim se da smo navikli na takvu vrstu reakcije zato što nam se uvek podiže nekako prag tolerancije na nove, ne samo skandale zapravo, nego ozbiljna krivična dela i afere koje često i živote odnose. Ono što mi uvek radimo jeste zapravo na tom povezivanju dakle i sa političarkama, zato što verujemo da zaista samo ujedinjene i združene možemo zapravo napraviti nekakvu promenu. Je li ima saveznica među političarkama u vlasti? Pa sada ja ne bih mogla sada tvrdim da li postoje negde, možda neke zaista i sarađuju, a da to meni nije poznato. Dobro, dok je, na primjer, Zorana Mihajlović bila na čelu koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost, nisu izostajale reakcije ili u većini slučajeva nisu izostajale reakcije. Sada te reakcije nema. Sada u tom koordinacionom telu sedi upravo čovjek... Maja Gojković. I sedi upravo čovjek koga ste pomenuli, koji je bio predmet ženske parlamentarne mreže 2015. godine kada je uvredio novinarku i sve novinarke u Srbiji. I žene u Srbiji. Zato pitam, dakle, li ima saveznica danas? Pa, to je dobro pitanje. Čini mi se da je baš povezano s onim što ste već malo pregovorila. Zapravo, kako se odmiču godine ove vlasti, čini se da je toga zapravo sve manje. Da je sve manje spremnosti na nekakav razgovor i na nekakvo zajedničko delovanje po pitanju koje je zapravo problem svih nas. A da se zapravo sve više potenciraju ovako nekakve skandalozne izjave. Mislim, nekako čini mi se da je simptomatično, jel Gašić jeste po službenoj dužnosti u koordinacionom telu za rodnu ravnopravnost, ali nekako je to jeste ilustrativno i to jeste jedna poruka mislim, koja nam se šalje. Oprostite, ja sad stanem u odbranu Gašića. Znači, dužnost je predsednice koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Maje Gojković, koja je i bila predsednica Skupštine Srbije, da reaguje, ali sam sigurna da ona neće adekvatno da reaguje. Ja bi samo podsjetila na slučaj kad je ona 2017. godine javno, nedolično disciplinovana tadašnju generalnog sekretara Svetlanu Bulajić, bukvalno je vikala na nju, rekla je izlaz napolje. Znači, ne verujem da će profil političke osobe kao što je Maja Gojković pokazati sentimentalnost prema ovom. Kako se ovo menja? Kako se ovo menja? Pa političkom akcijom i političkom voljom. Dakle, potrebno je zaista da neko artikuliše ženske probleme kao političke probleme, jer oni to jesu i zaista jesu od opšteg interesa. Ali ko će izvršiti pritisak da dođe do te političke akcije? Pa ja bih rekla političarki i političari. Dakle, to je njihova dužnost, njihov posao jeste da artikulišu društvene probleme, da ih adresiraju i da nalaze rešenje.
Dakle, da se sprovodi zakon, ako postoji, ako ne postoji, zakon će se doneti, to je njihov posao. Dakle, meni je više pitanje zašto se do sada nijedna politička stranka dominantno ne bavi ženskim problemima koji su naša svakodnevnica. Zašto u kampanji niko ne kaže, evo, mi ćemo obezbediti stanovanje i zapošljavanje za žene žrtve nasilja, jer znamo da je to njima problem, znamo da zbog toga ne mogu da izađu iz nasilja. Dakle, eto, kad budu krenuli, ja mislim da problematizuju ovo na način na koji treba da se problematizuje, dakle ne da imamo ono, nekakve izjave koje oštro osuđujemo, nego zaista da delamo tako da štitimo interese i potrebe polovina stanovništva. Kako vama to deluje? Gde izlazi iz situacije? Pa evo, žene poslanice iz opozicije su organizovale konferenciju za štampu, tražili su eksplicite smenu i potpredsjednice Božić i ovog poslanika Ščekića, nesrećnog, nedoličnog, ali jednostavno, evo, ja bih uradila da sam u Skupštini Srbije u opozicionim klupama, ja bih im predložila sledeće, isto kao što su Srbi izašli na Kosovo i Metohiji iz institucije, ja bih tražila da opozicione poslanice izađu iz ženske parlamentarne mreže, to bi već bio nekakav gest, znači nećemo da simulira, nećemo budemo dekor ovog režima ako se ovako ponaša prema ženama poslanicama. Prosto imaju one ucenjivački potencijal, ali izgleda da najorganizovaniju akciju sad u stvari nevladin sektor, civilni sektor. Setimo se ženske solidarnosti, protesta ispred Informera, kad su bile sjajne parole gde se videla buka i gde se video bes. I žene su većinsko stanovništvo u Srbiji, tek kad izađu na ulice. Ja ne sad apelujem da se ponovo izlazi na ulice, ali tek kad pokažete snagu svog glasa, jer ste većina u Srbiji, ne budite tiha većina. Znači, tamo je jedan od transparenata bio... Pa dobro, i protest je tekovina demokratskog društva. Naravno, ali tu se videla energija, tu se videla snaga ženskog pokreta, koji je onako tinja ispod površine kao ono, reka ponornica, pa kad izbije, ona izbije kao gejzir. Mislim, vidi se u islamskom svetu, od Afganistana, Irana, pa sad dolazi do Evrope. Žene u Prištini su isto imale tu parolu. Ako se plašite mraka, zapalit ćemo i ovaj grad. Znači, žene moraju da pokažu bezbuku i vatru. Mislim, ne u doslovnom smislu, znači ja ne apelujem da se bacaju sad molotovljevi kokteli, nego jednostavno se podiže taj glas. Jer evo, jedan od transparenta je bio, nećemo biber sprej, hoćemo institucije i zakone. Pa institucije i zakoni su u Skupštini. A šta imamo tamo? Znači, šta ostaje ženi da se zaštiti od silovatelja koji produciraju tabloidi? Mislim, prosto žene treba da se udruže, žena ženi solidarna, još jedna od parola. Mislim, prosto tu se videla energija i ja mislim da to partnerstvo između, aj sad, opozicionih političarki i nevladinog sektora, to je ono čega se vlast boji. Da, dakle, ženska solidarnost. Mnogo vam hvala što ste bile gošće Novog dana danas na ovu temu. Vi ostanite uz Novi dan, vrlo brzo se vraćamo.